fecha. Adesso che tagli zagrljaj, ja tvojim glasom i
sada pričam. Ja tvojim dahom još uvek uzdišem i ne znam kako povredim lako one što volim najviše. Moje si nebo, moje sve, ko prvog dana volim te. U svakoj laži jedina si istina, sa tobom bi do zvezda, s tobom bi do dna. U mome srcu tvoje je jedino ljubav može sve. Nijedna druga meni nije kao ti, o samo da te nikada ne izgubim, da te ne izgubim. Bravo! Bravo! Hvala! Ovo je moja zemlja, samo tu je meni dom, a svoje nikom ne dam, makar nestao sa njom. Ovo je moja zemlja, svaku stopu njenu znam, do neba nek se čuje, samo nju mi ne diraj. Šta je čovek bez ponosa? Šta je žena bez ljubavi? Šta su deca bez radosti? Šta smo mi bez ove svete zemlje? Nek se i nebo otvori i sudnji dan da se dogodi. Mi ostajemo tu gde su naši koreni. Mi smo vekovima tu, i u dobru i u zlu. Uvek ću te voleti, zemljo moja, ne brini. Nek se i nebo otvori, i sudnji dan da se dogodi. Mi ostajemo tu, gde su naši koreni. Mi smo vekovima tu, i u dobru i u zlu. Uvek ću te voleti, zemljo moja, ne brini. Uvek ću te voleti, zemljo moja, ne brini. Kaži ti snimati, ja sam odrugasa slušao. Pa ja da vas pozdravim ispred književnog kluba Milora Franković iz Lapova, tu sam predstavnik. Evo jedne dvije kratke pesme, kaže, prvo se zove Pričati ili ćutati. Jedno drugo, često postavljamo pitanje pričati ili ćutati. Obasipaš me pažnjom, zračiš dobrim raspoloženjem. Do juče činilo mi se da ne postojiš, a danas misli su mi lepše i vedrije. Pogledaj me, osmehni se, neodoljiva si. Misli ti čitam, kažem ti. Ti si mi sudbinski namenjena, kažem ti. Pričati ili ćutati. Svako se rodi za nekoga. Ti si originalnost na delu. Ja sam, sve je moguće. Mi smo za sva vremena. Radimo nešto što niko nije. Neka naše ćutanje govori. I druga, i tu te ima. Imate udisaj u svakom, a sve me više u sebe uvlačiš. Tamo pronalazim male stvari, tamo upoznajem sreću. Tamo zidam neobičnu kuću. Biram reči, u njima te ima. Živiš u mojim snovima. Tamo pronalazim zadovoljstvo. Tamo upoznaješ neodoljivo. Tamo zidaš poseban utisak. Ostani svoja i budi moja. I preko krovova ostaću tvoj. Tamo pronalazim velike stvari. Tamo poznajemo sreću još veću.
tamo je bliskost, tamo je naš dom i tamo ima struje. Znači, naše malo Lapovo je dalo ovaj doprinos i hvala vam od srca još jednom. Idemo da izjedemo. Ajde. Ovo je buduća planica. Eruski. Zbogom. Plavim svakog dana i maštam. O svom svijetu razmišljam, svoju zemlju zamišljam. A u njoj on i par ružu ruci. I pitam se gdje si sada, jer umire moja posljednja nada. Kuda su te odnijeli vetrovi, čijim rukama poklonili, kome sreću donijeli. Grliš li sada jako, smiješ li se isto onako? Da li još uvijek onako zračiš, da li više ne patiš? Kome sada svoje minute poklanjaš i osmeh na lice stvaraš? U moru pitanja živim. Hej ti nestvarni čoveče, otišao si i poneo sve sa sobom, a moje srce je htjelo sa tobom. Ostavio si mi more pitanja, a odgovora nema do svitanja. I onda zatvorim oči, ti, ja i ptiči boj. Drhtim jer si na trenutak nekom moj. A onda otvorim oči i nesta ptiči boj, ti više nisi moj. Zbogom, prinče moj lepi, daj da neko na tebe misli, strepi. Zbogom, moja posljednja nado, ja sam ona koja ti se uvek seti rado. Pa samo da se zahvalim i da pozovem da se poslušite ovdje. Super. Koliko god. Hvala. Učestvujem kako god.